obradovala pomisao da ću večeras imati prilike da reknem koju o ovom zborniku. Pozdajte, ja upodrgavam futuru, dakle, da ću imati prilike da reknem koju reč u ovom zborniku. A zašto naročito da ću da reknem? Zbog toga što mene je obradovalo kada mi je Ljilja Milosavljević, kada mi je došla i kada me zamolila da nešto o zborniku kaže. Zbog toga sam pomislio da je to budućnost. Ja sam naravno pristao da o zborniku večeras govorim, onako odokad, ajde, dobar čovek, molio me da kažem neku reč, a naravno Ljilja Milosavljević je dobar čovek, ne znam da li je bolji čovek ili bolji predsednik kluba, književnog kluba našeg pesničkog, i ja sam ne znajući ni o čemu ću da pričam, ni kako ću da govorim, ni šta ću da kažem, eto pristao, a onda kada mi je Ljilja dala primerak zbornika i kada sam ja to iščitao, kada sam pogledao, kada sam se nekim, ajde da kažem, ne samo pesmama, nego prozi, poneki put vratio, baš me Boga mi i obradovao. Znači, mene raduje što sam jedan od onih koji prvi, ja mislim da je ovo prvo javno predstavljanje zbornika, tako nije, do sad nije, da. Dakle, raduje me što ću biti prvi, Boga mi baš jeste bukvalno i prvi, ovo što je Miša rekao, to je manje više, što je predsjednica rekla, isto manje više. Dakle, što sam prvi koji će o ovoj koti na mapi kluba 21 da kaže neku reč. Ovaj zbornik, to jest ova skupina lirskih punokrvnosti, samosvojan je i izdvojen iz svih kolotečina i klanova, iz svih kalupa, pravila, zakona, ali i zamki, i van svih je spomenara, antologija, politika, organizacija, vladinih i nevladinih, i naročito iznad svih jednodušija i jednoumlja. Ovaj zbornik je sačinjen od plemenite materije, od upevanog jezika, od iskrenih staza i bogaza duha i nadasve od jakih projektora pesničkog stava, uskličnog nadahnuća i ushitne lirike. U našem prelepom srpskom jeziku postoji jedna reč, jedna jedina reč, odnosno jedna sintagma, jedan uzvik za sve to, a ta reč glasi alal vera. A kad je nešto alal vera, onda ga ne treba kititi drugim nakitom i bojiti drugčijim, šerenijim epitetima. Dakle, alal vera i tačka.